Gospođo Najdanović, ovih dana zaista puno posla u vašoj školi kada su učenici osmog razreda u pitanju. Oni su prošle nedelje polagali završne testove iz srpskog matematike i kombinovani test. Izašli su preliminarni rezultati. Da li je bilo žalbi u vašoj školi? Da, prošle nedelje smo odradili završni ispit. U subotu su bile žalbe učenika na preliminarne rezultate i mogu da vam kažem da je u našoj školi bio vrlo mali broj žalbi, po dve, tri svakog predmeta i većina njih je i usvojena. Dakle, sve je pozitivno rešeno. Sve je pozitivno rešeno, ali je generalno vrlo mali broj žalbi bio, jer prosto deca su pogledala testove i videla da su neke njihove sumnje neosnovene. Recite mi, eto, da li ste vi zadovoljni rezultatima vaših učenika i ako možemo da istaknemo te rezultate, kako su se oni pokazali na završnom testu i koliko sam dobila informaciju, a vi ćete mi potvrditi ili opovrgnuti, da li ste bili najbolji ove godine na prijemnom? I učenici i mi smo izuzetno zadovoljni rezultatima na završnom ispitu, deca su pokazala izuzetno znanje. Najbolji smo na nivou grada i na nivou okruga. Naši učenici su iz srpskog jezika osvojili 12,88 poena, iz matematike 12,06 i iz kombinovanog testa 13,57. Rezultati na nivou grada su iz srpskog jezika 12,07 i iz matematike 9,96 i iz kombinovanog testa 12,05. Tako da kad uporedimo ove rezultate, naši učenici su pokazali stvarno izuzetan uspeh na samom završnom ispitu. Dakle, možemo reći da su oni negde bili svesni i svojih rezultata koje su ostvarili na prijemnom ispitu, tako da nije bilo ni mnogo osnova da se prilažu neke žalbe sada po izlasku preliminarne rang liste. Da. Ono što predstoji, to je popunjavanje liste želja, je li tako? Da, predstoji im popunjavanje liste želja. Oni će na osnovu ukupnog broja poena koje imaju toku školovanja i na završnom ispitu i u odnosu na njihova interesovanja, želje, koje zanimanje žele upisati, u petak popuniti listu želja. Naravno, savjetujem uvijek učenicima da popune što veći broj želja, jer prosto nikad se ne zna i dobro je popuniti i upisati veći broj želja, tada je veća verovatnoća da u prvom krugu upišu željeno zanimanje. Šta je ono što ste vi njih savjetovali ovih dana? Kako je bilo raspoloženje među njima? Kako je bilo raspoloženje među roditeljima? Eto, negde taj završni ispit, da kažemo, to je zaista onako neki stresan period u njihovom životu. Period kada se previše opuste jer je osnovna škola gotova, ali su jednako i uzbuđeni jer je srednja škola pred njima i pretpostavljaju i oni sami mnogo više obaveza nego što je to bilo ovde. A opet vi ističete da je ovo zaista jedna vrlo dobra generacija. Šta očekujete od njih i eto, šta komentarišete između sebe kada se vidite ovih poslednjih dana ovde u školi? Ovo je stvarno jedna izuzetno dobra generacija učenika. Pre samog završnog ispita u ponedeljak oni su bili stvarno pod stresom, jer završni ispit jeste za decu tog uzrasta veliki stres zbog očekivanja i konačnog rezultata i ostvarivanja njihovih želja da upišu obrazovni profil koji žele, ali na drugoj strani mi smo sve vreme i na maturskoj večeri, na dodeli diploma isticali to koliko su oni dobri, koliko su zreli i da samo nastave tako u životu, da budu istrajni, da budu pozitivni, da neguju pozitivan sistem vrednosti i sve će biti u redu.